poštovanje, draga Nataša. Zdravo, Leoni. Veliko hvala na izdvojenom vremenu. Nema na čemu. Meni je najlakše da pričam. Meni je to baš drago čut, jer je ova tema vrlo, vrlo interesantna. I ne samo interesantna, već i vrlo, vrlo korisna. Znam da će se mnogi obradovati i radi ove teme, i radi znanja i saznanja koje ćete sa nama podijeliti. Meni je drago i mislim da je ovo tema o kojoj treba pričati mnogo više u našem društvu nego što se inače priča i da porođaju treba dati pravo mesto u društvu, a zato što porođaj ima tako puno različitih aspekata koje nismo u stanju da sagledamo, a, kako da kažem, utiče na kompletan život ljudi i to kako živimo, sve počinje u stvari tu. Da, da. Tako da dobro je pričati o toj temi. Jeste. Evo, ja ću vas onda zamoliti da nastavimo, a prije toga možete se predstaviti da se upoznaju naši gledalci sa vama. Pa ja se zovem Nataša Vukićević i radim mnogo različitih stvari u svom životu, a jedna od stvari kojim se bavim posljednjih par godina je priprema parova za porođaj. I to je možda deo onoga što radim, u što sam najviše zaljubljena i što mi je na neki način neka vrsta strasti da pomognem mladim ljudima i parovima koji idu ka porođaju, da to dožive na što bolji način i da im bude što, kako da kažem, lakše da integrišu to važno iskustvo u svom životu. Sve je krenulo od edukacije kod Patrik Valinta, koji mi je nekako otvorio oči po tom pitanju i koji je nama, ženama koji smo bili na toj edukaciji, dao mogućnost da se eto tako nečim danas bavimo. Zaista divno začuti i baš se radujem sad svemu sljedećem što ćete reći. Da, da, da. Evo, pitao bi vas, kako izgleda porođaj žena danas u odnosu na prošla vremena? Pa da, ono kako je bilo nekada ne možemo znati, sem iz priča naših baka, prabaka i tako dalje. Ja imam sreću da mi je baka dok je bila živa pričala kako je rodila mog tatu. Moj tata je bio peto dete u porodici i ona je otišla da skuplja šljive, dobila je trudove, čučnula je, uhvatila se za šljivu i rodila mog tatu. Eto, to je ono što znam i donela ga je u naručju kući. To je planina pored Užica, Jelova gora, tako da nije se tome toliko pridavala neka pažnja. Za njih je porođaj bio potpuno prirodna stvar, jer su živjeli ljudi i danas ljudi koji žive u prirodi. Nekako čini mi se da im je sam porođaj nešto mnogo bliže nego čoveku u gradu. Čovek u gradu ne vidi, nije u situaciji da vidi životinje koje se porađaju, a to iskustvo gledanja drugih sisara kako se rađaju svakako mnogo pomaže psihi žene da onda kada dođe vreme da ona rađa, da joj to bude nešto normalno i prirodno, jer je već toliko toga videla i iskusila. Nažalost, žene u gradu nemaju tu priliku i način života u gradu je takav da mnogo se sedi, malo se kreće i kao posljedica toga gubimo osjećaj za sopstveno telo. I onda kad žene nemaju dovoljan osjećaj i nisu dovoljno spojene sa svojim telom, onda na taj porođaj idu kao da neko drugi treba nešto s njihovim telom da uradi. I taj moment u psihi žena u gradu je drugačiji, jer one nisu svesne svoje snage i svoje moći da to dete rode i da su one ključne u tom porođaju, a ne neko ko će da ih porađa. A obično se tako potpuno prepuste nekom drugom zapravo? Pa kao, kažem, to je posljedica i civilizacijsko, kulturološko, socijalno, sad kad bi sa svih aspekata gledali, neka stvar nad kojom su muškarci uzeli, tako kako da kažem,
primat, da li zato što nema više ratova, pa muškarci ko vele čime da se bave, pa se sada bave svim i svačim. Oni su taj porođaj nekako oduzeli ženi. I u bolnicama i u porodilištima porođaju se prilazi kao nekom tehnološkom procesu koji oni nadgledaju, a ne kao ličnom doživljaju te žene kroz koje ona prolazi i gde bi oni trebali u stvari samo da budu tu da pripomognu ukoliko je potrebno. Znači, na stranu to da medicina svakako ima jako mnogo svojih, kako da kažem, benefita, ima jako puno stvari korisnih u medicini koje čovek treba da koristi. Ali ima nekada kada medicina otežava. U ovom slučaju porođaj je prirodna stvar, jedan prirodan događaj i tu kada u samom tom događaju ta žena nije glavni lik i glavni učesnik, nekako to postane nešto što ne znam čije je. Tako da bilo bi dobro taj porođaj vratiti ženi. Kao što su ga imale naše bake i kao što su ga imale naše pretkinje. Nekako bi taj porođaj trebalo vratiti ženi i moj rad sa parovima usmeren je u tom pravcu. Da se žena poveže sa sobom, sa svojim telom, sa svojom bebom, sa svojim partnerom, a samim tim onda će za nju porođaj biti potpuno neka druga priča. Onda će ona u tom porođaju biti neko ko je, da kažem, glavni lik te knjige. Jasno. Da. Vrlo, vrlo zanimljivo. A zašto ste vi, ajde da kažem, više za porođaj baš takav u prirodi, bez, da kažem, neke kao stručne pomoći medicinske ili zapravo uz pomoć bake? Da. Pa gde su naše bake sada? Mislim, ako su bake u gradu, neće pristati prve one. Ali druga stvar je tu u pitanju. Ja sam za porođaj koji je u skladu sa prirodom te žene. Ako je ta žena u ovoj civilizaciji, za nju bi sada izmestiti je u prirodu i, da kažem, reći joj ti to možeš sama, bio preveliki kulturološki šok. Tako da, apsolutno treba ženu podržati u onome u čemu je ona u tom trenutku kada do trudnoće, pa onda nakon toga i porođaja dođe. Ne može žena u toku trudnoće da se promeni za 180 stepeni i da promeni svoju prirodu, ali može da upozna svoju prirodu i da kada je upozna, ponaša se u skladu sa tim. Jer bilo je parova koje sam pripremala za porođaj gde je žena izuzetno želela da se porodi kod kuće. Ali kada je porođaj nastupio, tri dana je trajalo nepomeranje tog porođaja. Onog momenta kad je donela odluku da krene u porodilište, na putu do porodilišta ona se otvorila, ušla u porodilište i porodila se. Znači, presudno je izaći u susret ženi i njenoj psihi. I tome mi često ne znamo šta u stvari je naša prava priroda. Tako da je moj zadatak da se u tim susretima sa parom žena upozna sa svojom prirodom i da je prihvati takva kakva je. Znači, ukoliko je ona sa mnogo straha i ukoliko je društvo u kome živimo njoj uspelo da implementira verovanje da ona nije dovoljno sposobna da to uradi sama, ne treba je svakako na to terati. A koliko danas muškarci i žene, upravo da se nadovežem, poznaju svoju prirodu? I šta znači poznavati svoju prirodu? Pa gotovo da ne poznajemo svoju prirodu. Ja bih rekla uopšte, zato što od malena kompletno nas obrazovanje vodi ka upoznavanju sveta oko nas, a ne i sveta unutar nas. A ženska priroda, kao i njeni polni organi, nalaze se unutar žene. I ona bi mnogo više o sebi mogla da nauči od malih nogu, ukoliko bi je roditelji usmeravali pažnju da opaža šta se unutar njenog tela dešava. Posebno to važi za onaj period kada devojčice dobiju prvi menstrualni ciklus, kada
se menjaju iz deteta u ženu i tako dalje. Ovaj, tu bi bilo jako korisno kada bi roditelji obratili pažnju i kada bi mogli da ukažu devojčici na tu promenu na jedan način koji negde u svetu se to i radi, prave se bukvalno rituali, proslavlja se taj trenutak, a ne ponaša se prema tome kao nekoj muci koja počinje i nekako naša deca i naše žene na taj menstrualni ciklus gledaju kao na nešto što ih nervira i što ih ometa u normalnom životu, a da tog ciklusa nema, one ne bi mogle da rađaju decu i u stvari je taj ciklus preteča toj mogućnosti. Mm-hmm. I trebalo bi žena mnogo više da zna o sebi u tom kontekstu. Zašto? Pa zato što u toku jednog menstrualnog ciklusa žena prođe kroz 4 mesečeve mene i zato se i zove mesečev ciklus. I u svakoj toj, u svih tih 7 dana žena je drugačija. Drugi hormoni njome, da kažem, upravljaju na određen način i upravljaju njenim osjećanjima. Tako da žena nikad nije ista ni u jednom danu i često je muškarci zbog toga zovu čudnovatom. A onda ona u želji da je muškarci prihvate, u današnje vreme mnogo često krije svoju pravu prirodu i pokušava da bude mnogo racionalnija, mnogo sličnije muškarcu i tu se gubi to, mnogo toga ne poznavajući svoju prirodu. Kada žena poznaje svoju prirodu i kada je potpuno prihvata, onda je on na pravom putu da kažem, da se ostvari i kao majka. I jedan možda od razloga današnjih problema u začeću je u činjenici da mnogo žena je ušlo u ulogu muškog ponašanja umjesto ženskog. Od garderobe, odevanja, ponašanja i tako dalje. Ne obraćanja pažnju na to kad ima ciklus. Svaka žena bi kad ima prvi dan ciklusa trebala da sedi kod kuće. Ne bi trebala nigde da ide, ne zato što je to sramota, nego što bi trebala da iskoristi taj moment, baš to da se poveže unutar sama sa sobom, da nekako taj dan, njeni svi ti hormoni su bukvalno na nuli i zato bi tada stvarno trebala da bude sama sa sobom. Jer to znači zapravo upoznati svoju prirodu, da se udubimo i posvetimo taj dan sebi, da kažem, svojim osjećajima. Tako je, tako je. I ispratiti te hormone koji utiču na naše emocije, a drugačiji su hormoni kod žene, a drugačiji kod muškaraca. Kod muškaraca su mnogo manje amplitude, zato oni mnogo jednostavnije komuniciraju i mnogo su na izgled, mislim, jesu jednostavniji, a žene su nekako kompleksnije, kod njih je sve može, ne mora. Potpuno je druga priroda i onda ne treba se truditi da budemo jednaki. Treba u stvari negovati tu različitost koja se upotpunjuje u braku. Divni odgovor. A recite nam, evo jedno zanimljivo pitanje. Šta je sve potrebno da bi se dogodilo, da kažem, pravilno začeće? Pa nema pravilnog i nepravilnog začeća, ali šta je u stvari začeće? Danas ako pitate mladi par koji ide na vantelesnu oplodnju zbog toga što smatra da nije u mogućnosti da se to dogodi prirodno, oni će vam dati 1500 nekih dijagnoza koje su dobili od lekara itd. itd. I čitava medicina se nekako svela na to da to protumači kao spajanje spermatozida i jajne ćelije. Ja sam nedavno slušala fantastičnog jednog holandskog embriologa koji tvrdi da je nauka u krivu što godinama ljudima objašnjava da spermatozoid penetrira jajnu ćeliju i da to uopšte nije tako. On je čak ispitivao hemijski sastav spermatozoida i shvatio je da je on mnogo sličniji polenu i da u stvari moment začeća je kao jedna vrsta oprašivanja
jajne ćelije koje u tom slučaju neki cvet, jel? I kada je pokazao ispod mikroskopa kako to izgleda, onda je ta korona radijata, taj njen venac oko jajne ćelije koji bude opkoljen sa gomilom spermatozoida, vodi jednu vrstu plesa. I taj ples traje par sati, 3-4 sata. I nekako u tom plesu dogodi se to nešto. Međutim, tu fali u nauci odgovor na pitanje i odgovor i pažnja na treći element potreban da bi došao do začeća, a to je dete, odnosno njegova duša. Šta, jer kako je moguće, jako mi se dopalo, inače predavanje zove se Jaap van der Vaap, taj holandski embriolog. Njegovo predavanje se zove Odakle dolazimo. Mm-hmm. Odakle dolazimo? Pa, mi očigledno danas to ne znamo, ali ono što je on rekao, da su to pitanja koja postavljaju deca, najpravilnija pitanja na koje bi nauka trebala da nađe odgovor i da ga traži, a ne da kaže kakvo dečije glupo pitanje. On smatra da je to pitanje najpravilnije. Znači, dete dođe i pita: mama, odakle sam ja došao? Ako slučajno dete doživi u nekom uzrastu predškolskom da mu deka ili baka umru, detetovo pitanje je: a kuda je deka otišao? Taj naučnik tvrdi da bi detetu trebalo objasniti da je deka otišao na to isto mesto odakle je on došao. I da ne možemo iz začeća izuzeti dete. Znači, nije dovoljno da se spoji muškarac i žena. Potrebno je u tom njihovom spajanju, u tom njihovom odnosu, prisustvo deteta. Ono što takođe taj embriolog lepo objašnjava, to je da nakon tog događaja i nakon tog plesa koji tako traje satima, od prvog momenta to je čovek. To što je nauka to nazvala zigot, embrion, fetus, to je kao da kad biste nečiji život ovako isekli, a to je u stvari život u oblikovanju u čoveka koji je već postao od prvog momenta. I to nisu stadijumi, to ništa tu ne stoji, tu se sve kreće. I upravo je suprotno ono kako mi vidimo stvari. Tako da mi ne znamo odgovor na pitanje odakle dolazimo, ali od nekud dolazimo. A kako partnerski odnos utiču na bebu u toku trudnoće? Da. Pa u principu od tog partnerskog odnosa, taj partnerski odnos vam je kao kolevka u kome se dete ljulja od prvog momenta. Jer za to dete najznačajniji je taj odnos. Ništa nije tako značajno, ni to šta žena jede, ni da li radi ovo ili ono, i da li vežba, koliko je važno njeno emotivno stanje. Ako je to odnos bliskosti, poverenja između muškarca i žene, to je fantastična sredina za razvoj deteta. Isto tako, ukoliko se ti partneri nisu upoznali, ukoliko se još uvek nisu povezali, ukoliko ima problema u komunikaciji, i to se reflektuje na razvoj deteta. Tako da, dete svedoči o svemu što se tu dešava, a o tome nam opet danas govori Bruce Lipton i epigenetika, znači samo 10% uticaja neki materijal koji nosimo od gena, a sve ostalo je okruženje. Tako da, partnerski odnos je najvažniji deo tog okruženja vezano za dete. Uh-huh. A negde sam pročitao da postajemo ono što jedemo. Da li u ovom slučaju, recimo, ako se hranimo kvalitetnom, zdravom, da kažem, onom dobrom hranom za naše zdravlje, da li čak i ta hrana utiče i, uz te emocije, da kažem, dobro na dijete? Naravno, naravno, apsolutno je dobro da žena jede hranu, da kažem, živu hranu, i da zna njeno poreklo. Još bi bilo najdivnije kada bi ona gajila tu hranu. Mm-hmm.
Između ostalog, zašto? Pa danas postoji tako mnogo vežbi za trudnice, tako mnogo joge, tako mnogo pilatesa i tako dalje. A upravo ovaj moment kako se moja baka porodila je najbolja vežba, najblagodetnije za ženu i za karlicu je njeno kretanje kroz baštu, gde je ona uvek u nekom polučučećem položaju i gde se ta karlica prirodno kreće, što bih ja rekla, i ljulja. Tako da ni jedna vežba na kojoj mi danas idemo ovde u gradu, to je samo pokušaj nekog kretanja koje nam je oduzeto iz toga od kako ne živimo u prirodi i nismo u komunikaciji sa biljkama. Tako da da, hrana koju jedemo, ukoliko u njoj ima manje procesuirane hrane, ukoliko ima manje hrane sa gomilom aditiva za koje ne znamo kako se reflektuju na zdravlje dece, to je zdravije i bolje. Danas to nije teško postići. Mislim, danas je to teško postići. Malo je hrane koja ne nosi neku vrstu otrova, jer je otrov i u zemlji. Šta je rješenje onda? Zaista ona prava prirodna hrana iz čiste prirode, iz zemlje, što se kaže? Pa da, jeste iz zemlje, ali ta zemlja koja je zatrovana, kao što većina hrane, mislim, većina zemlje je danas zatrovana, jer voda koja prolazi kroz tu zemlju je zatrovana i onda je nekako to krug nečega što... Znači, mi danas teško da možemo da živimo pod nekim, da kažem, staklenim zvonom gde svega toga nema ili bi se trebalo otići na neku planinu i tako dalje. Ne, u ovim uslovima u kojima mi živimo, ja mislim da smo mi vrlo otporni kao bubašvabe i da naša biologija i fiziologija može da podnese određenu količinu zagađenja. Do koje mere govori nam činjenica koliko je danas bolesne dece. Jedan od razloga je u zatrovanosti prirode, ali mi smo glavni odgovorni za isto. Tačno, da, da. Evo, ovo može biti i poziv za jedno ekološko osvješćenje našeg roda i naroda. Jeste, pogotovo, znači, negovati zemlju nije uopšte... kvalitet zemlje se menja kada ga orete, kada koristite mnogo mehanizacije i tako dalje. Ta zemlja stradava. Mi ne znamo prema zemlji da se ponašamo. A sve što treba, to je da gledamo prirodu. Znači, priroda, najplodnija zemlja je u šumi, gde se zemlja stalno pokriva. Zemlja ne voli da bude gola. Tako da te gole bašte, njive koje mi pravimo onako u jednom redu sa monobiljkama, monokulturama, to je potpuno neprirodno. U prirodi je sve izmešano, pored jedne biljke je hiljadu drugih biljaka, tako da to je sad jedna druga priča o permakulturi koja je takođe moja ljubav. Tako da. Vjerovatno da znate i za biodinamičku poljoprivredu koja je veoma značajna. Da, jeste, to je Štajnerova u Nemačkoj, ali mislim da je permakultura otišla korak dalje. Tako da permakultura usvaja sva znanja biodinamičke poljoprivrede, ali je permakultura, kažem, u mnogoj meri jedan pokret u svetu koji bi trebalo podržati, uvesti u škole, da sva deca imaju mogućnost da vide kako hrana raste, da imaju svoje bašte, ali pre svega da nauče da cene zemlju, jer te hiljade mikroorganizama koje žive u zemlji mi remetimo tim prevrtanjima i tim raznim stvarima koje mi radimo, pa onda dodajemo veštačka đubriva, pa da ne pričam. E, sad ste mi dali još jednu divnu motivaciju za možda jednu emisiju malo dužu, sa možda više gostiju, baš o permakulturi. Pa mislim, ljudi ovde često kad čuju taj izraz zvuči malo rogobatno, nije srpska reč, teško ju je prevesti zato što ne uključuje samo poljoprivredu, nego uključuje razumevanje koncepta prirode koji mi treba samo da prepišemo i bili bi ne bogati, nego prebogati. Tako da, odlično. To je jedna sjajna stvar. I svaka mlada porodica koja želi da se bavi permakulturom, ja ih u tome podržavam. Odlično. Evo, da se vratimo na temu. Recite nam, šta stvarno možemo naučiti tokom mjeseci trudnoće? Šta se dešava u tom periodu? Kakva su učenja? Kako, da kažem, buduća majka da... Eto da, prihvati lekcije. Da,
mi često ne razumemo sami sebe, a kamoli to dete koje je tu sad. I ono što, na čemu ja insistiram kada pričam o ovim temama, to je da razumemo da oni ne čekaju bebu i da ne čekaju da, ne znam, taj događaj da je dete već tu. Znači, i majka je već majka. Neće postati majka kada se porodi. Ona je postala majka kada je do začeća došla. Idealno bi bilo da svaka žena dozvoli svojim emocijama da ih slobodno ispoljava, a mogla bi onda da primećuje da u svakoj nedelji nešto drugo raste kod bebe. Pa tako, recimo, u 24. nedelji, kada se razvijaju znojne žlezde, majka će se pojačano znojiti. U 25. nedelji, kada beba prvi put otvori oči, onda žena otvori oči i vidi kako živi u nesavršenom svetu, kako je muž nije dobar, kako ne valja. Ali u stvari, ona svake nedelje, pod uticajem bebinog razvoja, ima drugačiji doživljaj sveta, bukvalno. Čak u 16. nedelji, kada se formira pankreas, možda će se majka posvađati sa tatom da bi se posle toga pomirili, jer mi ne znamo da iskažemo ljubav, nego ono, mirenje posle svađe. Tako da ima tu puno, puno momenata na koji način i šta se majka može da nauči. Može, ako dobro obrati pažnju, da zna da li će njeno dete ući u sferu filozofa kad poraste ili će biti sportista. Stvarno? Da. Ukoliko, na primjer, je majka filozofski orijentisana. Kad kažem filozofi, mislim na sve umetnosti, na književnosti, ne samo na bukvalnu filozofiju, nego mislim na intelektualni rad, onda je takvo telo ima veću inervaciju, ima veći splet nerava po telu ukoliko će to dete biti, da kažem, njegova delatnost će biti misaona. Ukoliko je majka, na primjer, filozof, a nosi dete koje će biti sportista, onda će to dete nju da tera na veliku aktivnost. I ona možda neće moći da sedi ni 3 minuta, jer će dete terati da pokaže detetu kako se formiraju mišići koji njemu trebaju za njega kad poraste. Tako da ima situacija, to nam je baš Patrik pričao, jedna mama je tako odjednom postala planinar u trudnoći. Morala je da se pentre po raznim planinama, a njen suprug je bio ginekolog i bio vrlo uplašen što se ona sad odjednom tako mnogo kreće. Danas je njihovo dete poznati hokejač, na primjer. Ali eto, dok je bio u maminom stomaku, on je majku terao na mnogo kretanja. Da, i hokejaši su konstantno u aktivnosti, jako i snažno. Tako da dete daje puno poruka majci i ocu i kakvo je po karakteru i čime će se baviti. I neko ko više obrati pažnju na te sitne detalje može već jako puno da zna o svom detetu. Da li to znači da su trudnoća i porođaj možda neki već unaprijed određeni nacrt djetetovog života? Jesu. Ono što nas je Patrik učio, to je da nije slučajno 3 trimestra u trudnoći i 3 porođajna doba u porođaju. Stalno se vrtimo oko broja 3, a ti znaš da brojevi nešto znače. Ono što smo mi ukapirali ovde za neko svoje vreme na ovoj planeti Zemlji, to je da je oko nas sve ciklično, da su godišnja doba ciklična. Ali niko nije ukapirao da je čovjekov život cikličan i da u stvari prvi trimestar odgovara detetovom detinjstvu, drugi trimestar odgovara detetovom pubertetu, a treći trimestar odgovara detetovom odraslom dobu. Tako da stvari koje se dese u toku trudnoće nisu beznačajne. Znači da će se kroz život tog deteta na sličan način neke stvari ponavljati. To je ta ciklična priroda čoveka koja je nama negde još uvek skrivena, a koja može da se otkrije kada bi majka vodila dnevnik trudnoće. Mogla bi tačno da primeti u njegovom odrastanju neke momente koji su se tokom trudnoće događali, da će se ponoviti u životu deteta. Evo iz nekog vašeg ličnog iskustva u toku pripreme parova za porođaj. Možete li nam navesti neko korisno iskustvo koje ste imali,
a zanimljivo, a onako koje može pomoći i biti od velike koristi i značaja za partnere koji su spremni da imaju dijete? Pa ovako, ja uvek se osvrnem na ono što mi je najsvežije. Imamo jednog Dimitrija, rodio se pre nedelju dana. Rodio se kod kuće u Beogradu. Porođaj je trajao 2,5 dana. Da? Da. Žena koja nosi 9 meseci bebu, ona nigde ne žuri kada dođe vreme porođaja. Ja sam danas razgovarala sa tom mamom i ona mi je rekla, ja nisam imala pojam o vremenu. Ona ne zna da je njen porođaj trajao 2 dana. Njoj je to potpuno nebitno. A njen prvi porođaj, ovo je drugi, je bio u porodilištu. A u ovom porođaju ona je dočekala svoju bebu svojim rukama. Nije dala ni babici da je priđe. I onda kad je privila Dimitrija na grudi, rekla je suprugu, jel vidiš šta moje telo može? Znači, jednostavno, to je jedan doživljaj koji ni jedna majka... Evo, ne ježio sam se, iskreno. ne bi trebala da prepušta drugome. I, kako ona kaže, bila sam u svom okruženju, u svojoj intimi, kada mi je bilo tokom kontrakcija, kroz razne stvari sam prolazila, mogla sam glavu da zagnjurim u svoj jastuk, mogla sam da popijem svoj čaj i tako dalje. I sad taj oporavak od porođaja je daleko jednostavniji i lakši kad je van te bolničke atmosfere da ispada kao da ste bolesni, a ne kao da ste rodili dete. Tako da njen prvi porođaj i njen drugi porođaj za nju su nebo i zemlja i nikada više ne bi pristala na drugu opciju, sem da to radi sama. Sama i kući. Da. Da, divno. Dajte nam, molim vas, još jedan primjer. Baš je lijepo začuti tako nešto. Pa recimo da sam imala jedan mladi par pre godinu dana, smo se družili, a bebac sad ima pola godine. To je sigurno par koji je najsvesnije pristupio začeću, trudnoći i porođaju. Ja sam prosto oduševljena tim mladim ljudima. Možete, oprostite što vas prekidam, možete li objasniti šta znači svesno pristupanje zapravo začeću? E pa mogu, da. Znači, oni su ljudi dogovorili se da će par meseci pre nego što krenu da začnu dete, da naprave detoks svojih tela. I bili su na specijalnom režimu ishrane, ne znam tačno da li 3 ili 4 meseca, mislim da je u pitanju neki tretman sa sokom od grožđa ili već sam i zaboravila. Nakon tog tretmana su poželili da tada tako očišćeni od raznih otrova, zato što su se tako hranili u tom periodu, pristupe svesno začeću. I kad kažem svesno, to znači da kad su vodili ljubav, kao da su pozivali to dete da dođe. Eto, recimo, toliko su imali tu svest o tome. I ta Marta je jako brzo došla. Znači, ona je jako brzo ostala trudna. Tokom trudnoće, njoj nije bio potreban ni jedan ultrazvuk. Ona nije želela ultrazvuk, jer je ona znala da je sa bebom sve u redu. Znači, imala je potpunu povezanost sa bebom i pristala je na jedan ultrazvuk zbog njene majke, da umiri njenu majku. A suprug koji je programer, vrlo često su danas tate programeri koji mi dolaze, je ipak nekako želeo da ima neku opciju porodilišta i bio je spreman da to plati pošto može da plati. I otišli su u privatno porodilište u Novom Sadu i pitali da li možemo da utičemo na ovo, da li možemo ovo, da li... Kad su sva pitanja postavili, ovi su im rekli, niste vi za nas. Znači, nebitno je koliko para će da košte, ipak oni žele onaj svoj sistem i onu svoju rutinu i ne žele toliko da izlaze u susret tim mladim ljudima, što je onda prevagnulo da će se ipak ona poroditi kod kuće. I to je bio jedan božanstven porođaj. Znači, hoću da kažem, od početka do kraja, ali ono što je bilo idealno, što je taj tata,
toliko bio srećan i miran sa tom odlukom da će to se ipak desiti van porodilišta. Na kraju, znači, on više nije imao trunke sumnje da je to tako najbolje za njegovu ženu i za njegovo dete. Imao je 100% poverenje. Nije bilo tako na početku. I u stvari je moj posao najčešće da tate nekako približim toj ideji, ukoliko tu ideju ima žena koja je negde možda duhovno naprednija i zna zašto to za sebe traži. Tako da nekako ja u mom radu imam najčešće najveći zadatak da tate približim toj priči o prirodnom porođaju. Tako da, eto, taj par iz Novog Sada, čak kad su dobili devojčicu, 2 meseca joj nisu dali ime, dok nisu bili sigurni da joj odgovara. Wow! Da, da. Da. Tako da, oni su onako jedan primer gde od početka do kraja su nekako pratili sebe i bili sigurni da je to najbolji put za njih. Ništa ni u jednom momentu nisu bili da je neko drugi o njima brinuo. Znači, preuzeli su odgovornost kompletnu sa 100% sigurnošću da je to okej. Da li je to po vama, ono da kažemo, najidealniji zapravo porođaj ili izađeći pa porođaj? Pa jeste, to je najidealnije. Ali da vam kažem, život nikad nije idealan. Život ima neku svoju koncepciju. Tako da treba prihvatiti ono kako jeste, a treba uvek čuti priču koja je idealna i pokušati se njom približiti koliko smo mi u mogućnosti, ali ne po svaku cenu. Najvažnije je ispoštovati sebe u nivou u kom se trenutno nalazimo. Da, da, zapravo može biti da je najidealnije za nekoga baš porodilište, je li tako? Upravo to, upravo to. Za većinu je još uvek porodilište najidealnije jer njihova psiha se tamo najbolje osjeća i najsigurnije. Da, da. A ženi je potrebna sigurnost. Žena koja se osjeća sigurno u porodilištu treba da ide u porodilište. Evo, imamo ove pojmove koji su baš vezani za ovu temu. Prenatalna, perinatalna i postnatalna. Možete li nam više objasniti i približiti značenje? Da, naravno. Pa, neurobiolozi, psiholozi i tako dalje, svi su se danas složili sa jednima. To je da se psihička struktura čoveka formira do njegove godinu, 2 godine i tu je kraj. Eksperimenti rađeni na deci i na tome kakva je njihova psihička struktura od 2 godine identični su psihičkoj strukturi tih istih ljudi iz tih eksperimenata, odnosno te dece kad imaju 30 godina. Znači, nema nikakve promene od njegove 2. godine do 30. godine u toj psihičkoj strukturi koja se formirala u prenatalnom periodu. Znači, prenatalni period je period trudnoće, ali se ovde je fokus na bebi i na psihi i svesti deteta. Perinatalna psihologija bavi se događajima i, nažalost, traumama sa samog porođaja i taj izraz perinatalno je za porođaj vezan, a postnatalno je onaj period do detetovog prohodavanja. Znači, jednostavno, to su ti ciklusi gde mi obraćamo pažnju na psihu deteta od najranijeg uzrasta još u maminom stomaku, o čemu danas postoji jako mnogo saznanja i postoje asocijacije u svetu koje se bave istraživanjem toga. Čuveni i, da kažem, pioniri i začetnici prenatalne i perinatalne i postnatalne psihologije su Thomas Verney, Chamberlain i još mnogo drugih nekih naučnika koji u svojim jednostavno naučnim radovima pokazuju i dokazuju kako se to u stvari psiha deteta i svest bebe razvija od početka. Tako da to je jedna vrlo zanimljiva naučna oblast koja je još uvek u domenu pionirstva. U mnogim segmentima sve su to mlade nauke, mlada saznanja, ali postoje mnogo svedočanstva o tome da deca pamte taj period. Odnosno, naše telo pamti sve. To danas znaju i ljudi koji su u pravcu telesne psihoterapije. Vi bukvalno u telu imate zapis
iz događaja iz trećeg meseca života. To znači da ga možemo i na neki način osvijestiti, je tako? Možemo i te traume isceljivati. Najveće traume koje se događaju prilikom porođaja su odvajanje bebe od majke. Ne postoji veća trauma. Znači, beba je 9 meseci u maminom stomaku i najprirodniji kontinuitet njenog života bi bio da ona nastavi da bude pored majke. Međutim, u tom trenutku, ukoliko je bolnička procedura takva da se beba odvoji zbog silnih onih pregleda, kupanja i svega ostalog, okej, bi bilo da to bude neko kraće vreme, ali kada se bebe odvoje u boksove dalje od majke čitavu noć ili dani su u pitanju, to svakako ostavlja traumu na to dete i time se bave ove psihologije o kojima smo pričali. Jer šta se dešava kada beba plače, neprestano plače, a niko na taj plač ne odgovara? Kada vi imate u bolničkom sistemu gomilu boksova u kojima bebe leže i te sestre patronažne i medicinsko osoblje ne mogu da opsluže tu količinu male dece i malih beba, šta se dešava sa tim bebama? Bebe na čiji plač se ne reaguje, one će se posle izvesnog vremena ugasiti. Njihova psiha, oni postanu dobri, mirni i poslušni ljudi. I zato u vreme naših predaka je bilo hajduka, a danas ih je mnogo manje. Jer su bebe bile na majčinim prsima od prvog momenta. Zato se kaže da beba zapravo maltene da može da umre bez ljubavi zapravo. Tako je, znači, tako, to je bez ono dodira. Ali zamisli sad, Leona, 9 meseci si ti u majčinom telu, a onda te neko odnese u neki boks na 3 dana i donosi samo na podaj. To je takav nekontinuitet i takvo nasilje i nad majkom i nad detetom. Tu majka mnogo strada, jer njena duša pati. Ne zna se ko više strada, da li dijete ili majka i ko ima više traume. A kako možemo koje tehnike možda možete reći preporučiti za isceljenje tih trauma? Pa te traume se danas, sve te tehnike se zovu jednim imenom, rebirth, kao preporod. U kojima se obično radi o holotropskom disanju, ili u kombinaciji sa još nekim tehnikama i to holotropsko disanje vama iz tela izbacuje traumu iz kogod da je perioda vašeg života. Prosto ona izlazi na neku površinu kao kad otresete tepih koji je pun neke prašine. Tako da ima danas tehnika koje se time bave i mnogo je važno da na samom porođaju bude što manje ljudi prisutno. I bilo bi idealno da su ljudi koji su na porođaju prisutni da nemaju te traume sobstvenog rađanja. Jer se one prenose. Ne samo što se prenose, nego se i majci i ocu od strane ljudi koji su prisutni na porođaju, kada pričamo o energiji, oduzima energija potrebna za podizanje tog deteta, jer porođaj nije kraj, to je početak, to nije izdah, nego udah za narednih 20-25 godina. I nije nebitno koliko je ljudi bilo na porođaju i ko se sve ogrebao za parče energije. Jer onda roditelji nemaju dovoljno energije za te duge staze. Evo divno za kraj emisije. Evo možda bi samo još pitao da li možda neka knjiga koje biste preporučili može pomoći trudnicama? Pa ima jako puno knjiga. Onako jednu, dvije, da kažemo. Ali, recimo, niko neće pogrešiti ako uzme francuskog akušera, ginekologa Michela Odena. Ima divna knjiga Ljubav očima nauke, gde se govori o oksitocinu, o svim tim hormonima koji se emituju tokom porođaja i kako i zašto i zbog čega. Tako da on, pa opet ima jedan francuski akušer, Laboye, koji je napisao knjigu Rađanje bez nasilja, pa zatim knjiga Prirodni porođaj od čuvene babice i dule.
Ine May Gaskin, tako da ima jako puno knjiga, ali nažalost nema ih kod nas prevedenih. Mm-hmm. Oni su na engleskom, jeli? Ili su na engleskom, ili se mogu pronaći u nekom PDF formatu negde, na internetu i tako dalje, ali nažalost naši izdavači takve knjige ne izdaju. Da, evo, dobro da ste ih spomenuli, možda i ovo bude neki poziv na akciju za prevod takvih knjiga, jer su... I izdavanje takvih knjiga. Jeste, i izdavanje. Šta da vam kažem, nego jedno zaista veliko, veliko, veliko hvala. Molim, drago mi je bilo da sam podelila ovo sa tobom, da. Treba će ti. Da, da, i meni će trebati, i ne samo meni, podijeli ste sa mnogima. Da, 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 tako drago mi je zbog toga.